Ko je pomogao radnicima, oni će da kažu. Znači, mi smo počeli ovu aktivnost od septembra meseca i evo, zahvaljujući pre svega Ministarstvu za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku, direktoru Fonda solidarnosti Jablanu Obradoviću, uspeli smo da ovaj posao uspešno privedemo kraju. Juče je isplaćena treća grupa kompletu. Danas njom podelom završavamo, znači, Ahamuru 1. maj i sledi isplata tokom sledeće nedelje. Posao nije težak, ali ja u potpunosti razumem radnike, ali oni nas ne razumiju, da je ovo budžetska organizacija, da oni isključivo zavise od priliva sredstava iz budžeta, tako da se malo ovaj period odužio. Ali ja opet kažem, bolje ovako što je išlo, nego da se isplate protegnu i u narednoj godini. Radnici sad očekuju veću cenu rada, pa za 15.000 su molili da pređu u narednoj godini. Ja mislim da je ovo za njih bolje rešenje i ovim isplatama radnici su opet gubitnici, jer su oni prijavili svoja potraživanja Privrednom sudu u Nišu, u proseku je negde oko 260.000, a ovim isplatama dobiju 190, znači 30% manje od onoga što su zaradili. Za sve to ja krivim pre svega državu, a onda i nesposobno rukovodstvo koje nije isplaćivalo zarade adekvatno zakonu o radu.